Nadam se da ćete sve te finansijska sredstva koje ste dobili da potrošite na najbolji mogući način, onako kako smo se dogovorili, u interesu vaših članova, udruženja. 40 udruženja je apliciralo, 35 je ispunilo uslove da dobije. Naravno, komisija je sve to pogledala i odlučila je, tako kao što ste dobili u dopisu, da tako i bude. Ministarstvo ovim nije završilo, mi nastavljamo dalje, ima još stvari gde ćemo se viđati i gde treba zajednički da radimo. Naravno, bez obzira na sve ovo, mislim da trebate da imate koordinaciju sa ministarstvom svakodnevnu. Ministarstvo i ja kao ministar vama stojim na raspolaganju. Svi ste za mene jednaki i vaš uspeh je moj uspeh. Želim vam puno uspeha zbog toga i naravno slobodan sam uvek da odgovaram na pitanja i naravno ja očekujem da ćemo se i u ovom nekom periodu sada između dodele finansijskih sredstava opet videti, da pričamo i kako i na koji način ministarstvo može vama da pomogne da prevaziđete sve ono što vas tišti, sve one barijere koje su nastale, a koje ministarstvo i država može vama da pomogne da prevaziđemo. Dakle, da vam se svima zahvalim što ste danas organizovali ovaj skup na ovaj način i pozvali nas da potpišemo u ime svojih saveza projekte kojim će se podržati programske aktivnosti kako saveza, tako i lokalnih organizacija. Mi, naravno, kroz ovu saradnju vraćamo našoj državi time što zajednički rešavamo probleme i ne želimo da budemo pasivni primaoci pomoći, ne želimo da budemo na teretu, mi želimo da budemo aktivno uključeni u sve što se tiče našeg unapređenja položaja i da u tome damo svoj doprinos. I mislim da je to jedini pravi put. U to ime, gospodine Đorđeviću, hvala vam puno na svoj podršci koju ste nam pružali od kada ste došli na čelo ovog ministarstva, kao i vašim saradnicima.